Dobar dan, požar na deponiji u Vinči još nije ugašen. Bez obzira na neprijatne mirise koji se ceo dan osjećaju u gradu, nema opasnosti po zdravlje, tvrde u Gradskom zavodu za javno zdravlje. Tamo su i dalje vatrogasci i ekipe Gradskog zavoda. Do mesta gde je juče izbio požar na deponiji u Vinči probili smo se kroz gotovo neprozirnu zavesu od dima koja se sa deponije širi uzvodno pored Dunava prema gradu. Ekipe Gradskog zavoda za javno zdravlje od jutros neprestano kontrolišu da li i koliko štetnih materija ima u vazduhu na ovom mestu, ali i u naseljima ka kojima se dim širi. Aktuelni parametri za ovakve situacije za dim, znači za požare i posledice požara su čestice, sumpor dioksid, ugljen monoksid. Ti parametri nisu iznad prekoračenih vrednosti. Tako da za sada je situacija u redu. Lekari ipak savjetuju građane da izbjegavaju da duže borave na otvorenom u naseljima u koje vetar nosi dim sa deponije u Vinči. I dalje se osjeća jak miris na paljevinu prema izveštajima sa terena, ali sve u svemu to nisu koncentracije koje mogu značajno da ugroze vazduh. Znači narušavaju komfor, više mogu da smetaju deci, starijim ljudima, trudnicama, znači nekim posebnim kategorijama, njima preporučujemo da se ne zadržavaju na otvorenom dok su takve okolnosti u spoljnoj sredini. Požar koji je zahvatio prostor od oko 2 hektara izbio je na dubini od nekoliko metara i nemoguće ga je ugasiti klasičnim metodama, tako da se pored vatrogasnih ekipa koje su tu sve vreme i mehanizacijom nanose slojevi zemlje. Samog otvorenog plamena nema i nije moguće klasičnom metodom zalivanjem, odnosno gašenje požara vodom, već se primenjuje metoda ugušivanja požara, odnosno nanošenja određene količine zemlje i peska kako bi se sprečio dotok kiseonika i samim tim požar ugušio. Ono što se trenutno može videti i što vide veći deo naših sugrađana jeste dim koji faktički izlazi iz tog smeća. Angažovane su dodatne mehanizacije preko Skupštine grada Beograda. Naravno, naše jedinice vatrogasno-spasilačke su na terenu. Svi ćemo biti tamo onoliko vremena koliko je potrebno. Gašenje požara moglo bi potrajati od nekoliko sati do nekoliko dana, rečeno nam je u MUP-u. Ukoliko se ostvari vremenska prognoza i padne kiša, to će znatno olakšati posao oko gašenja. Grad je pokrenuo projekat sanacije deponije kroz projekat javno-privatnog partnerstva, a dok se to ne desi, ovakve situacije teško je sprečiti. Evo što još gledate danas u Beogradskoj hronici. Sudski izvršitelji ulaze u ponedeljak u bolnicu Dragiša Mišović. Šta će biti sa pacijentima? Kako je četvoro studenata medicinskog fakulteta u Beogradu fasciniralo svet? Kišobran, a ne pada kiša. To je orijentir. Možda ste se našli u jednoj od pešačkih tura. U ponedeljak u bolnicu Dragiša Mišović dolaze izvršitelji da popišu imovinu kako bi naplatili i ostatak duga. Sa računa bolnice već je skinuto više od 3 miliona dinara. I sve zbog 12 starih placa koji su restitucijom vraćeni vlasnicima, a nalaze se u dvorištu bolnice. Šta će biti sa pacijentima? Danas smo proveravali na licu mesta. Ovaj plac nekada je pripadao Simonidi Tanasijević. Država ga je pre više od pola veka u procesu eksproprijacije oduzela i na korišćenje dala železničkoj bolnici, koja je kasnije postala deo kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. U ovoj ustanovi tvrde da je 2010. godine pravni naslednik tužio ovu bolnicu umesto kompaniju Calling, koja je umeđu vremenu kupila plac. Prvi osnovni sud u Beogradu donosi presudu po kojoj bolnica mora da plati više od 1 milion evra porodici Tanasijević. Kada je pre godinu dana skinuto oko 3 miliona dinara, račun ove ustanove je blokiran. Da bi se namirio dug, sudski izvršitelji posle nekoliko odlaganja u ponedeljak će doći da popisuju imovinu. Zbog toga bi bolnica u koju pacijente šalje čak 9 domova zdravlja i u kojoj se godišnje uradi više od 14.000 operacija mogla da prestane da radi. Da plene, laboratoriju i sve ostalo. Sa čime će lekari da rade onda? Uglavnom nije dobro za pacijente, pogotovo to je ipak velika bolnica i tako. Nije dobro. Gde ću ja, meni je ovde blizu. Nezgodno je, svugde su guže.
još bi bilo više guži. Mogu da plene sve što je naša pokretna imovina, počevši od kompletne opreme koju imamo, rengene, ultrazvukove, mašine za anesteziju, do, da kažem, ajde, automobila, kreveta, sve ono što bi moglo da bude u tom procesu naplate interesantno za poverioca kako on proceni. Ukoliko u ponedeljak dođu izvršitelji, sve što popišu i zapečate, bolnica do prodaje ne sme da koristi. Time se ugrožavaju ne samo prava pacijenata, već i 1200 zaposlenih. Uprava bolnice podnela je žalbu Višem sudu, ali odluke još nema. Bolnica plaća dugove koje je neko napravio u ime bolnice ranije, ali ključni krivci su svakako, treba ih tražiti među kompanijom Calling, među vlastima i onima koji su činili vlast početkom 90. godina ili 92. godine, ali i kasnije koji nisu osporavali, a mogli bi i danas da ospore bez problema tu trgovinu sa zemljištem. Mi smo preduzeli sve korake da se postupi po našoj žalbi. Ja se nadam da će ta žalba uskoro ući u proceduru sudsku. To bi za nas bilo vrlo značajno jer to je jedini način da se ovo reši. Zaposleni kažu da će pokušati da spreči izvršitelje da uđu u bolnicu. Čak i ako ne bude tako, postavlja se pitanje da li će uspjeti da se namiri dug od 100 miliona dinara prodajem pokretne imovine bolnice. Ukoliko Viši sud ne preinači odluku, dug će morati da izmiri osnivač, Republika Srbija, iz budžeta iz koga treba da se obezbede sredstva za rekonstrukciju i opremanje nove zgrade. Ko je kriv što deca umjesto lopti danas u školu nose razne predmete, takozvane spinere, i pričaju o stresu? Ili će i ovo biti samo još jedna od kratkotrajnih zabava koje će trajati koliko i ova školska godina? Prazna školska igrališta za košarku i fudbal, niko se ne igra sa loptom. Neke drugačije sprave sada okupiraju dečju pažnju. Vrte ih po rukama, na odmoru, ali i na času dok čekaju ocene sa kontrolnog ili dok učitelj predaje novo gradivo. Koristim kad završim neki zadatak, pa mi bude dosadno. A kažu da je to antistres. Imaš li ti neki stres? Pa ne, sem na turniru ili predkontrolni i tako nešto. Zašto ga koristiš? Zašto ti je važan? Pa ne znam, radi zabave. Kada im nastavnica kaže, oni malo ostave i posle 15-10 minuta oni opet uzmu i krenu da vrte. Kako se u toj situaciji osjećaju deca koja nemaju ovu igračku? Koristim je ukoliko mi je dosadno ili kada sam možda dobio neku lošu ocenu pa je vrtim. Mišljenja su podeljena da li igračka poboljšava ili kvari koncentraciju. Juče sam bila dežurni nastavnik u školskom dvorištu i zatekla sam situaciju da oko 500 učenika stoji za vreme velikog odmora i vrti spravicu u ruci. Znači niko ni sa kim ne priča, ne igra se, nego prosto vrte. Njih očekujemo prosto da manje više slušaju, što je njima zaista teško. Znači, ako nisu na pravi način aktivirani na času, onda će tražiti ovakve načine da se zabave. Ono što mi ne da privlači pažnju meni lično kao psihologu jeste da deca prepoznaju nešto što je novo i popularno i da im je onda to potrebno kao nešto spolja što dolazi kao način da se negde istaknu u društvu, da budu in. Sprava ima svoju namenu, deo je terapije za otklanjanje stresa, ali namenjena je odraslima. Šta je u stvari taj dečji stres? Šta je ta dosada? Mislim, koji smo mi kao odrasle osobe i ovo društvo danas njima nametnuli kao trend? Znači, zašto oni da imaju nešto što će njima da prekrati dosadu? Hajde da se bavimo time da decu naučimo strpljenjem. Oni generalno ne znaju da stoje u redu, da sačekaju, da se strpe od bilo čega. Deci je postala zanimljiva kad su je videli kod roditelja ili vršnjaka. Sad kad je počela da ometa nastavu, vreme je za ograničenja. Hoće li se i sa njom dogoditi isto što i sa ostalim zabavama, poput Tetrisa, jurenja Pokemona, i koliko će vremena biti potrebno onima koji brinu o deci da ih ubede da se stres najsigurnije leči učenjem, odnosno sigurnošću? Vladimir Gluhović, Matija Đukić iz Beograda, Sandra Đokić iz Bijeljine i Aleksija Herrera iz Nove Varoši. Jesam dobro rekla prezime? Da, da. Su gosti Beogradske hronike. Svi oni su na petoj godini medicine. Prosečna ocena im je veća od 9,5. Oni su u Moskvi odbranili snagu srpske medicine i zato su danas gosti Beogradske hronike. Dobar dan, dobrodošli i čestitam na osvojenom trećem mestu. Dobar dan, hvala. Ajde prvo da vas pitam, kako ste uopšte stigli do Moskve i kako ste čuli za ovo takmičenje?
Evo, ja moram samo na početku da vas ispravim, nije Moskva, nego Novosibirsk. Dobro, tamo se dobro, Rusija. Da. Uh-huh. Pa ja sam dobio ideju da pronađem neko takmičenje u okviru medicine. Uh-huh. I tako sam istraživao na internetu i pronašao sam da je Niški medicinski fakultet učestvovao prošle godine na tom takmičenju i oni su osvojili treće mesto. I onda sam dobio ideju da ja oformim ekipu, da pokušam da se prijavimo i da pokušamo da se takmičimo u tom takmičenju i onda je tako je sve krenulo. Dobro, a imali ste želju da se takmičite zašto? Pa, moja, mislim, kada sam uformio ekipu, ja sam pitao ljude da vidimo, da testiramo naše znanje, da vidimo da li možemo uopšte da se nosimo sa drugim univerzitetima iz Evrope, da jednostavno testiramo gde se mi tu nalazimo. I to je tako krenulo. Vladimir vas je pozvao, pretpostavljam da se družite, je li tako? Da. Družimo se. Da. Družite se i kako dalje? Teče sve put pripreme za odlazak u Rusiju. Ko će? Prvo smo imali jedan krug kvalifikacija gdje je trebalo da rješimo tri klinička slučaja i mi smo to zajedno uradili, poslali u formi onako kako su pravila zahtijevala. A nakon toga, nakon neke dvije nedelje, smo dobili poziv na finalno takmičenje. Postojale su dvije lige, engleska u kojoj smo se mi takmičili i ruska liga, gdje je ukupno u tom prvom krugu kvalifikacija učestvovalo preko 50 univerziteta iz 48 gradova, a mi smo se plasirali u tih 10 iz engleske lige koji su pozvani na finalno takmičenje. Dobro, ali kako je to sada sve izgledalo tamo u praksi? Jeste vi mogli da se spremate? Jel postoji uopšte neko spremanje za takmičenje ili je to ono što ste vi već sve naučili pa onda sednete pa primenjujete to sada u praksi? Jel to tako izgleda ili postoji neka priprema? Pa mi kad smo prošli u finale, mi smo dobili 10 slučajeva koje smo trebali da rešimo pre takmičenja. A kakvi su vam bile slučaje? To su slučajevi iz kliničke prakse, mahom ruskih lekara, ali također i američkih i nemačkih. Nisu komplikovani? Pa vrlo su komplikovani. Neke stavke su namjerno izostavljene da bi nama učinili težim. Dobro. I sad, pošto mi svi gledamo i filmove i serije i tako dalje, izgleda li to tako? Dobijete neki slučaj pa se onda skupite svi zajedno, pa onda to traje satima, danima, svako govori svoje dok ne dođete do konačnog rešenja. Po prilike jeste tako. Aha. Mi smo se okupili, prethodno smo pročitali slučajeve, sastanemo se i rešavamo, tražimo po knjigama, koristimo internet, sve moguće izvore da bismo negde našli to rešenje koje je. Zatim, svako od nas je, s obzirom da je bilo 10 zadataka, svako od nas je dobio da ispiše. Mi smo ga zajedno rešili, ali svako od nas treba sam da ispiše po dva zadatka. Uh-huh. Na nekih 6 A4 strana na engleskom jeziku. Dobro. I da napravi prezentaciju. Dobro, to je dodatno komplikovalo stvari, je li tako? Da, engleski jezik. Tu ste morali da pokažete i znanje engleskog i sve ostalo. Da. Dobro, dobro. I to ste sve savladali i odlazite tamo. Kad ste došli tamo? Ovako, mi smo došli tamo. Izvinjavam se, je li tačno da niste imali mentora? Istina je. Jeste vi bili jedina ekipa koja nema mentora ili je bilo još takvih? Skoro smo sigurni da jesmo, ne možemo baš da vidimo 100%. Dobro, da. Ali vidiš i u tom amfiteatru kako su se ekipe predstavljale, praktično svi su imali mentora. Dobro. Mi smo nekako htjeli da ovo bude studentska inicijativa, da mi stvarno kao studenti pokažemo koliko znamo, nekako smo imali samopouzdanja i htjeli smo da pokažemo, da, mislim, svako može da pita profesora, profesor će uvijek dati neki savjet i to je već dovoljno neka smjernica da nam bude lakše. Nismo htjeli da nam bude lakše, nego htjeli da se ozbiljno testiramo. Dobro. I da stvarno to bude naš rad i naša zasluga, pa šta bude, nek bude. Nismo mi krenuli da osvojimo nagradu, nego naprosto, eto, niko nikad nije išao na takvo takmičenje, niti je znao da postoji. I već nam je bila čast i što uopšte učestvujemo u finalu takmičenja. Tako da, eto, prepustili smo se slučaj. Bili oduševljeni samim tim što smo pozvani tamo, bili među 10 najboljih ekipa. I ja isto kada sam njih okupio, rekao sam, hajde da učestvujemo. Znači, nije nam prvi cilj bio da nešto osvojimo, nego čisto da učestvujemo. Ali je lepo. Priznajte da je lepo i kad osvojite, pa to je sad onako. Mi smo već bili oduševljeni nakon prvog dana kada smo vidjeli da smo drugi na listi. I onda smo baš onako, jednostavno bili smo presrećeni, onda smo rekli kao, hajde da pokušamo da uradimo nešto, da ostavimo neko. A ko su ljudi koji su vas ocjenjivali? To su eksperti iz različitih oblasti. Oni su strani lekari? Uglavnom iz Rusije, dobro. Ali zatim bili su i neki nemački i američki eksperti. Uh-huh. Jesu to možda bila neka imena za koje ste vi čuli u toku studiranja, lekari po... Pa nisu, mislim, toliko ima lekara, toliko ima dobrih lekara. Sigurno su u Rusiji negde poznati, pošto su uglavnom bili ruski lekari, ali oni su svi, pošto ti slučajevi koje smo mi radili, oni su bili predloženi od strane tih lekara, to su pravi slučajevi iz kliničke prakse, koji su negde njima bili interesantni. Jeste li ih rešavali na sličan način, vi i oni u praksi? Pa skoro da jesmo.
da kažem. Pa mislim, moram da dodam, pa i nije baš tako. Mislim, jeste negde pravo, ono, glavno rešenje bilo slično, ali to je čitava jedna širina u rešavanju. A znate zašto vas to pitam? Zato što mnogi lekari, oni koji su godinama u toj nekoj svojoj struci, kažu da u medicini 2 i 2 nikada nije 4. Pa mislim, prosto bitno je da se dođe do cilja, da se reši slučaj, odnosno da tom nekom bude bolje. Sad kako se dolazi, pretpostavljam da ima više načine, više mogućnosti, da, je li tako? Da, jeste. Pa, cilj ovog takmičenja je bio da jednostavno poveže mlade studente medicine i da rade na tome da zajednički dođu do rešenja. Znači, ne samo mi kao ekipa, jer bilo je nekih slučajeva koji jednostavno nisu bili rešivi. I onda smo mi na licu mesta tamo pred komisijom u okviru debate, pošto je takmičenje bilo zasnovano na debati, mi smo zajedno u toku diskusije rešavali neke slučaje. Znači, govorili koja bi mogla još da dijagnostika da se uradi koji tretman i tako. Znači, cilj je bio da svi zajedno i tako u budućnosti da naučimo da jednostavno lekari razviju tu saradnju međusobno i da zajedno dođu do rešenja. Kažu da je bilo čak i onih kojima je bilo drago što ste vi došli iz Srbije, da su komentarisali da se kod nas rade transplantacije, je li to tačno? Pa da, imali smo dva slučaja iz ginekologije koji su bili onako malo zahtjevniji od ostalih. Jedna od opcija bi mogla da bude transplantacija materice. Međutim, ta ekipa protiv koje smo se mi takmičili u debati je u potpunosti isključila to. I onda smo... Kod njih se to ne radi, očigledno. I onda smo mi to... Vladimir je zapravo imao taj slučaj, ispričao kako se kod nas to uradilo, kako se odvijalo. I nakon te debate su nam zapravo prilazili i ruski eksperti koji su bili tu da pitaju za više detalja. Tako da to je onako baš privuklo pažnje. Dobro. I kada je neko peta godina medicine, ima prosek 9,5, kako razmišlja? Šta je dalje njegov put? Pri kraju ste? Da. Koliko vam ispita ostalo do kraja? Pa imamo još jednu godinu. Još jednu godinu. A to je koliko? Manje od 10. Ispita, da, manje od 10. Vi ste, znači, ono što je trebalo da se prođe najgore, prošli, tu nema priče. Pa znate kako naš ovako, ajde, ja ću reći, svi mi bi želeli da... Ne svi mi, ja pitam koji je jedinu. Evo ja ću, okej, prvo za mene, ja bih voleo da ostanem ovde. Voleo bih pre svega da, ako dobijem, voleo bih da se usavršavam u inostranstvu, a onda ako bude prilike da se vratim u Srbiju. To je jednostavno da iskusimo kako i drugi rade u Evropi. Ja sebe vidim ovde. Pa to ima i neki plan, da u inostranstvu se još usavršavam, neka specijalizacija ili dodatno studiranje, a zatim negde u budućnosti da se vratim u Beograd. Pa isto tako, mislim, nekako je normalno da smo radoznali, da želimo da vidimo što više, da naučimo što više. Nekako evo i na takmičenju smo videli da saradnja najviše poboljšava i znanje i umeće, ali ovde bih volela da se vratim da radim u Beograd. A jeste već odlučili šta ćete specijalizirati? Skoro sam nešto pričala. Jeste? Još ne. Još ne? Imamo neke želje. Šta su želje? To mi se jako zanimalo. Razmišljate, skoro smo pričali, prošle nedelje mi je bio gost, pa smo pričali, primaju su sada neki lekari, kako neke specijalnosti fale. I fale, i fale, i stalno fale. I ja pitam, a zašto stalno fale, zašto ne idu da specijaliziraju to? Ja se to radi onako po osjećaju, pa sam čula da, na primjer, za hirurgije treba imati talenta, nekog posebnog talenta. Ili ima neko talenta za hirurgiju od vas? Znate, mislim da ne treba se govoriti, treba za sve živo talenta. Mislim, nekako uvek se priča o hirurgiji, ali mislim da za svaku od specijalnosti, ako stvarno čovjek hoće da radi najbolje, moguće treba imati talenta, ali pre svega je trud i rad. Mislim, postoji neki afinitet sigurno i to je najviše neki slučaj koji nas dovede. Veoma je poznato da u Srbiji ne mogu da se baš biraju specijalizacije, pa negde od toga što bude dostupno, šta je najbolje, to ćemo izabrati ako ovde nastavimo da specijaliziramo. Dobro. Ja vam želim da vaše specijalizacije budu i vaše želje, da se sve to poklopi. Želim vam da se zaposlite ovde kod nas i da radite ovde kod nas jer nam trebaju dobri lekari. Hvala vam puno što ste danas bili gosti Beogradske hronike. Hvala vam. Neobična i lepa slika danas u Luci Beogradu. Naš glavni grad odjednom je stiglo čak 5 turističkih kruzera. Sa njima je u Beogradu plovilo i nekoliko hiljada turista. Luksuzni kruzeri, mogli smo da primetimo, imaju i bazene, savremeno su opremljeni, ali tokom popodneva bili su prazni. Svi turisti koji su došli iz različitih delova sveta iskoristili su ovaj topli majski dan za obilazak našeg glavnog grada. Ani ove godine nema mnogo iznenađenja.
Najveće interesovanje je za fakultete koji imaju računarske i IT sektore. Zbog velikog interesovanja ovi fakulteti tražili su da im se omogući da upišu veći broj studenata. Čeka se odluka Vlade Srbije o broju novih budžetskih mesta. Da podsjetimo, upis je 22. juna. Broj studenata na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu biće povećan, ali ne onoliko koliko su želeli. Trenutna situacija, 10 novih budžetskih studenata i 26 samofinansirajućih. Za veće povećanje nemamo uslova zbog prostora i zbog toga što nemamo dovoljno kadra iz oblasti IT-a. A radimo akreditaciju da ukupno još 50 dodatnih možemo da primimo. Fakultetu će biti ustupljen jedan deo prostora preko puta zgrade. U pitanju je bioskopska sala koja će biti treći amfiteatar ovog fakulteta. Problem je i nedovoljno zaposlenih. Mi imamo sjajne studente, nama je problem razlika u platama na fakultetu i u industriji, gde je u industriji 4 puta veća plata za one koje mi želimo da zaposlimo. I to je, da kažem, nešto što je naš hendikep i što onemogućava da se poveća broj studenta. Na Fakultetu organizacionih nauka nemaju ni kadrovske ni prostorne mogućnosti za više brucoša. Ovome će razmišljati tek od naredne studentske godine. Matematički fakultet je predložio novih 26 budžetskih i 14 samofinansirajućih studenata. Akreditacija je u toku i očekuje se da sve bude gotovo na vreme. U saradnji sa Ministarstvom prosvete radi se na rešavanju problema sa prostorom, a prema sadašnjim procenama profesora ima dovoljno. Međutim, ukoliko ne budu ostvareni svi uslovi, može biti odlučeno da se broj slobodnih mesta na informatici smanji. Na privatnim fakultetima ne razmišljaju o povećanju broja studenata, uprkos velikom interesovanju. Da bismo dobili veći broj studenata, da bismo imali pravo stvari da upišemo veći broj studenata, moramo da se akreditujemo za taj novi broj studenata, što u ovom trenutku je komplikovano, jer to traje, akreditacija traje. Konačnu reč o broju novih budžetskih mesta daće Vlada Srbije. Za sada usvojen je plan za unapređenje IT sektora koji između ostalog podrazumeva povećanje upisnih kvota. Prošle godine na Matematičkom fakultetu informatičkom smeru skoro 5 kandidata konkurisalo je za jedno studentsko mesto. Po 3 puta više kandidata i na drugim fakultetima. Razlog, mogućnost brzog zapošljavanja i visoke plate. A pravila postoje i mogu da se menjaju. U odbojci može i nogom, pa i glavom da se prebaci lopta. Na tenisu publika će moći da šeta, a kako i kada se menjaju pravila u sportu? To je istraživala naša Jelena Popović. Na završnom turniru za tenisere do 21. godine u novembru u Milanu igraće se po potpuno novim pravilima. Ako se ove promene koje su spremili čelnici ATP-a pokažu kao dobre, tenis bi u narednim godinama mogao da bude potpuno drugačiji od onog na koji smo navikli. To podrazumeva da se igra na 3 dobijena seta, da set traje do 4. dobijenog ema, na 3-3 je taj break, poeni kada dođu do 40-40 nema prednosti, već je prvi sledeći poen odlučivati o tome ko dobija gem. Biće omogućen coaching, odnosno kontakt sa trenerom, može se dobiti određeni savet od trenera tokom meča. 25 sekundi za pripremu servisa meriće sat. Medicinski time-out moći će da se koristi samo jednom u toku meča. Predviđeno je i da će publika moći da se šeta za vreme poena. To jedino neće biti dozvoljeno na delu tribina iza osnovne linije. Izgovor je da je poenta u dinamici igre, da bi tenis učinili dinamičnijim, zanimljivijim, pre svega mlađoj populaciji. Mada ja, bar ako bi se primenila sva ta pravila, moje mišljenje je da bi to bio potpuno drugi sport. Da to ne bi više bio ovaj tenis koji znamo sada. Nema pravila kada će se menjati pravila u nekom sportu. Tako je, na primjer, zahvaljujući izmenama od pre 15. godina, odbojka postala dinamičnija. Rukomet je pre nekih 7-8 godina promenio 20 pravila gde se definiše pre svega način kontakta i pravac i smer da se smanji grubost u igri. Veliku ulogu u promeni pravila u nekom sportu imaju i sponzori. Sponzori su tražili i zbog njih je uveden tehnički time-out u odbojci posle 8. i posle 15. poena da sponzori mogu da se predstave nevezano od toga da li će biti neki time-out o kome odlučuje trener itd. Čak i ako su neobična, pravila ne smeju da se krše. Tako, na primjer, propisi kažu da na zvanične UEFA utakmice fudbaleri moraju da idu autobusom.
Mladi reprezentativci Engleske su na evropskom prvenstvu ovo pravilo morali da ispoštuju, iako su od stadiona na kom se igrala utakmica bili udaljeni svega 70 sekundi hoda. I ovde su pravila jasna. Na sportskom aerodromu Lisići jarak u toku je manifestacija Balkanski skok prijateljstva. Tamo je naša Sanja Belović. Sanja, da li je tačno da ima onih koji skaču i u osmoj deceniji? Ima, ima, Boga mi, to smo proverili koliko smo sati ovde, izuzetno divna atmosfera, 140 padobranaca iz 14 zemalja, puno i publike koje gleda sa zemlje u visinu gleda padobrance, a sa nama ovog popodneva potpukovnik dr. Mirko Đorđević, vi ste praktično i začetnik ove manifestacije. Pa ja sam među nekoliko onih koji su to započeli 92. godine. To je počelo prvo sa saradnjom sa Grcima, grčkim veteranima, pa smo dalje nastavili, počela je saradnja preko vojske i sad smo stigli do toga da posle 25 godina praktično imamo podršku više ministarstava, imamo podršku Vaspom Saveza Srbije. Kažite mi, koliko ste do sada puta skočili? Ja sam se time bavio profesionalno, još uvek se bavim, znači 12.400 i nešto skokova, 21 tačno, danas sam skočio taj 21. Mnogo. I tako. Pa ja sam se posvetio tome, to je moja strast za ceo život. Ne plašite se, glupo da vas pitam. A samo se plašite na početku vrlo, prvih nekoliko skokova je strah, iza toga taj strah prerasta u uzbuđenje i strast i onda na kraju ne možete. Kažite mi, puno ljudi se danas okupilo i dalje se skače, okupljaju se evo nove ture da idu gore, da iskaču padobranom. Da li ste zadovoljni? Mi smo vrlo zadovoljni. Prvo što nam je to prilika da se okupimo, jer smo bili ranije vezani kroz tu našu padobransku brigadu. Postoji jedna tradicija padobranskog bratstva među padobrancima različitih država i nacija i padobranci odbijaju da ostare. Znate, znači, mladu glavi, mladu telu, mlad za ostatak života. E tako, vi ste mi lepo dali ovu vašu vojnu kapu padobransku da mi ne bi išlo sunce, a pošto sam rekla da iz 140 padobranaca iz 14 zemalja, ovde je i naš dragi gosti iz Australije, pa dobranac, došli ste samo zbog ovoga? Samo zbog ovoga, naravno, dolazim svake godine kad je manifestacija ovde u Beogradu. Isključivo zbog skakanja, zbog druženja, kao što je rekao moj dragi prijatelj i nekada moj pretpostavljeni. Možete mi, poveli ste i druga iz Sidneja? Naravno, poveo sam jednog drugara. On je imao pauzu od otprilike 38 godina, nije skakao. Ali sad se prvi put rešio da dođe na ovo, skakao je u vojsci na služenju boga u Nišu. Posle toga, takve su prilike bijene i nastavio, znači, tako dalje. Nema prepreke što ste u Australiji daleko i kada treba da se dođe sa drugarima da se skače sa padobranom. Vidite, za padobrance nema nikakve prepreke i za ništa. Znači, cilj, kad zacrtate, ne odustajete. Samo jedna brza poruka svima koji bi želeli da skoče padobranom. Brza poruka bi bila dođite, skočite, ima samo dve mogućnosti. Ili nastavljate ili odmah odustajete. Taj ko nastavi, taj će ceo život da se bavi padobranstvom. Sad kada bi ja htjela da idem da skočim, jel mi treba neka priprema? Pa treba vam, kratka priprema. Te priprema traje jedan dan na zemlji, sledećeg dana ste već u avionu. Znači sutra mogu da budem u avionu. Tačno. Ako se odlučim, hvala vam puno. Hvala vam. Slađo toliko sa sportskog aerodroma Lisići jarak. Ne ulazi u avion, Sanja. Hvala na uključenju. Sve više turista u Beogradu, ali raduje i to što se menja struktura gostiju. Dolaze Turci, Rusi, Kinezi. Hosteli i društvene mreže povećali su broj mladih koji putuju svetom, pa i kroz Beograd. Upoznaju ga i kroz takozvane pešačke ture, kojih je iz godine u godinu sve više. Kišobran je orijentir, raspoznavanje, kaže Željko Petrović, vodič. Očas su ga okupirali turisti iz čitavog sveta na mestu gde sve počinje kogod kroči u Beograd, Trgu Republike ili kod konja. Upoznala sam par ljudi u hostelu, veoma su dragi i lepi. Beograd nije mnogo skup, iste su cene kao i u Čileu. Rekla nam je Valentina Lopez iz Južne Amerike. Posle 4 dana sviđaju se grad, lepi. Veoma je dobar noćni život, ali ga istorija čini vrlo zanimljivim. A na pitanje da li će se udati ovde ili nekog odvesti, odgovorila je više osmehom nego rečima.
Osećam se sigurno i iznenađen sam gostoprimstvom. Ljudi su zaista dobri, spremni da pomognu. U dahu izgovara Izraelac ponavljajući prvi utisak, ali kaže na osnovu šestogodišnjeg iskustva domaćin vodič i utiske mnogih. Osnovna atrakcija grada su ljudi, gostoprimstvo i želja da se pomogne. Došao je pre dve nedelje na svadbu kod drugarice, ostaće još tri. Na naše pitanje da li je doneo 1002 evra kao svadbeni poklon, Jean-Yves, Francuz iz okoline Tuluza, kaže nije, ali doneo sam dosta visokokvalitetnog vina, jer ga i sam proizvodim. Znam dosta Srba sa putovanja. Volim da dođem, jer mi osjećamo koliko volite Francuze, a kad Francuz to oseti, voli više i dolazi. Ovde sam sa tri prijatelja. Beograd je jedan zaista sakriven i dragulj i onda ljudi kad dolaze, oni ne znaju mnogo i ne očekuju mnogo, a dobiju zaista mnogo. Tako da ste videli, svi koji smo pitali kako se osjećaju, osjećaju se dobro, vole, sviđa im se. Kaže vodič koji dva puta dnevno istu grupu upoznaje i vodi kroz centar Beograda do Tvrđave i Patrijaršije, a popodne do hrama Svetog Save. Kogod dođe na osnovu proputovanja, dolaska kod prijatelja, poslovno ili na osnovu ličnog poznanstva, dobrodošao je. Pešačke ture nisu zvanična ponuda turističke organizacije, ali su dobrodošle, a i gosti se ponovo vraćaju. 100% dolaze opet. Znači, verujte mi, ja sam toliko ponosan da budem predstavnik zemlje, zato što znam kako se oni osjećaju. Dolaze i čak su ljudi koji su bili već na turama došli i po još jednom, dva put. Jean-Yves, koji je pričao dečko iz Francuske, on je već bio sa mnom, ali je sad došao i doveo svoje prijatelje. Još sedam kolega u kompaniji spremno odgovara na razna pitanja. Uskadarli, Ruskinja Jelena Kasjanova, reče nam da voli prirodu u Srbiji, naročito Mokru Goru. U ruci drži odličnu mapu gde je ucrtano nekoliko malih pivara u gradu i proizvode i služe. Uverili smo se koliko i sami ne poznajemo grad. Ako želimo ovakve goste, a bit će ih, moramo znati i učiti uz osme koji dosta znači kao i nama u svetu. A maturanti srednjih škola u Srbiji obeležili su kraj školovanja i ove godine plesom i igrom. Svršeni beogradski srednjoškolci plesali su na Sava promenadi. I ovako je to izgledalo danas. Slede beogradske vesti. Gradsko saobraćajno preduzeće bogatije je za 10 novih Ikarbusovih autobusa. Reč je o savremenim vozilima koja su klimatizovana, imaju besplatan internet, videokamere, brojač putnika i pristup za osobe sa invaliditetom. Najavljeno je da za mesec dana stiže 12 školskih, a do kraja godine planirana je kupovina još 30 zglobnih autobusa. Završava se konkurs za predaju zahteva za upis dece u vrtiće, a preliminarna lista biće objavljena 12. juna. Zatim će komisija do kraja meseca razmatrati žalbe roditelja. Do danas, samo elektronski, podneto je 8.357 zahteva. U 2017. i 2018. godini u beogradskim predškolskim ustanovama slobodno je 6.881 mesto. Posle velikog uspeha u svetu, Beograđani ponovo mogu da vide film U potrazi za snom. O njemu smo već govorili u Beogradskoj hronici, ima tome godinu i po dana. I ponovo se nameće ono pitanje, zašto svi danas posle projekcije iz bioskopske sale izlaze uplakani. Mladen Mitrović, reditelj i autor filma, gost Beogradske hronike. Mladene, dobar dan. Dobar dan. Dakle, kad smo se videli? Ima godinu i po dana? Ja mislim baš godinu dana. Tu negde čak ovako ovih dana prošle godine. I sada smo u onoj situaciji da možemo da sumiramo stvari i da pričamo o tome godinu dana posle. Za one koji nisu slušali našu priču tada, da kažemo po čemu je ovaj film specifičan. Dakle, da im otkrijemo onu osnovnu stvar da bi oni poželjeli da ga vide, eventualno plaču malo posle toga. Ja ću biti jako kratak, pošto stalno ponavljam istu priču, ali zanimljiva. Ali ukratko, tri rečenice. Naravno, a i vaši prethodni gosti, mladi studenti medicine, su me asocirali na nešto iz mog života. Ja sam rođen na snimanju filma u Sarajevu, studirao sam filmsku režiju u Zagrebu. Moj diplomski film je bio o mom djetinjstvu u Sarajevu, gdje je 11 dječaka iz škole Bratstvo jedinstvo glumilo glavne uloge. Taj film je kandidovan za studentskog Oscara. Znači, ja sam isto kao student imao otprilike sličan... To su dobri početci, znači. Da, da, sad sam s njima baš o tome pričao. I onda je krenulo dalje neka filmska karijera. Međutim, 1992. kada je došao rat, ja sam došao u Beograd i okrenuo se advertisingu. I zapravo sam 20 i nešto godina radio reklame. To je ta cijela priča.
u jednom trenutku kad čovjek dođe blizu 50-ih, poželi da ponovo radi ono što je... Ili recimo sazri, poželi da radi ono što je zapravo bazno i jeste njegovo... Ja sam odlučio da ponovo snimam film, ali eto, život mi je pomogao tako što mi je bukvalno u naručje poslao jednog od tih junaka, sasvim slučajno. Iz one prve priče. Iz prve priče koji je odrasli čovjek, u tom trenutku bio 30 i nešto godina, pa sam htio njemu da snimim film, on živi u Istanbulu, jako zanimljiva priča. Međutim, počeo sam da se sjećam da je bilo i drugih junaka i shvatio sam da ih je bilo 11. I krenuo sam da ih tražim i njih 11 sam našao u 10 zemalja sveta. Zapravo, i onda sam odlučio da... Kako smo rekli, snimanje filma dugo trajalo. 5 godina, 12 kontinenta. Na 4 kontinenta, 12 zemalja. Ja sam potpuno permutovala. Zato što je jedan od njih putnik pa ide kroz više zemalja. I snimano je od Sibira, evo baš gdje su i ovi momci i devojke bili, preko Kalifornije, Bagdada, Turske, Nemačke, Švedske. Ali čekajte, pre nego što se vratimo... Evo, ovo je upravo u San Diego. E da, ali pre nego što se vratimo na one emocije i na to pitanje zašto svi tako emotivno odreaguju na ovaj film, ja moram da spitam jednu stvar. Šta smo sada uradili u bilansu za ovih godinu dana? Jako puno. Kažete. Gledajte, ovaj film je nastao... Gde su naši junaci? To ću vam reći. Prvo, ovaj film je nastao iz nekog mog ličnog inata. Ja nisam zaboravio da snimam filmove, ali zaboravio sam kako funkcioniše svijet oko mene nakon svih tih godina. Bilo mi je jako teško da uopšte počnem to da snimam. Meni je UNESCO pomogao prvi, jer ja zapravo nisam se snalazio u producentskim vodama. Odlučio sam to. Da mi je neko rekao da će trajati više od godinu dana, ja bih odustao u početku. Međutim, srećom nikom nije rekao. Pa sam ja kao luđak 5 godina išao svojim putem, tražeći njih, naravno nisam ja svih 5 godina snimao, tu je obrada slike, evo ovo je upravo bilo u Sibiru jedna scena, ovo je kod nas u Senti, Slovenija. Tražeći njih kroz te zemlje, ja sam nekako sazrevao, oni su sazrevali, bili su malo čudni i nepovjerljivi. Ali je sve krenulo dobro i na kraju sam ih čak uspio iskupiti, sad da ne prepričavam cijeli film, organizovati neki spektakl, snima jednu veliku futbolsku utakmicu u Sarajevu protiv Eufora, pa je to bilo jako puno emocija. Čekaj, dužni ste mi ovaj bilans za godinu dana? Bilans je sljedeći. Oni su, sad ću da se našalim, dvojica su imali djecu, jedan imao dvoje, drugi troje. Sada imamo 17 potomaka. Za godinu dana? Da, očigledno je film bio stimulativan za mnogi. To je odlično. Ono što je važno, film je jako katarzičan, znate. I jako puno ljudi, zašto, da se samo nadovežem na vaše prvo pitanje, zašto on funkcioniše u svijetu? Ljudi plaču i smiju se cijeli film. I to je način kako prazne svoje emocije i kako se nekako iznutra čiste. I zato taj film dosta je dugo u njihovim srcima, glavama, šta god hoćete. A vi? A je vam puno srce kad odete negdje, recimo u inostranstvo i kad naši ljudi gledaju te filme i kad vidite te emocije? Ne samo naši stranci. Meni se sad desilo, znate, vrlo rijetko čovjek sedi i gleda svoj film s publikom. Ja sam ga nedavno u Torontu gledao s publikom jer su me natjerali. I doživio sam nevratnu stvar da i ljudi navijaju u toku filmu. Ustaju sa stolica, plješću, navijaju u toku fudbalske utakmice, skaču. Zaista je tako. I eto, završilo se gostovanje u Torontu i u nekim kanadskim gradovima. Sad već ponovo idem na novu turneju u Kanadi i Americi jer publika traži da ga gleda ponovo. Divno. Mladene, srećan vam put. Vidjet ćemo se, bit će očigledno još prilike ovaj film. I onako interesuje očigledno mnogi. Ne, on živi sad svoj tok na čudan način, zahvaljujući ljudima koji ga gledaju. Hvala vam, još jednom i srećan put. A one su se vratile svakodnevnim obavezama, iako su misli još uvek u poraču na svetskom prvenstvu. Učenice sportske gimnazije, košarkašice, postale su svetske šampionke i to u konkurenciji 28 ekipa iz čitavog sveta. Prvi zlatni pehar za Srbiju i sportsku gimnaziju u Beogradu u rukama je 12 učenica ove škole. Na svetskom prvenstvu srednjih škola u košarci, koje je održano u Poreču od 27. aprila do 7. maja, pobedile su 28 ekipa. Najjače protivnice bile su, kažu Turkinje, ali su one bile pregažene već u polufinalu. Finalni meč održan između Srbije i Grčke završen je rezultatom 71-52. One su jako dobra reprezentacija. Da, oni su i veoma dobro su bili pripremljeni za ovaj turnir i mislim da su oni išli na zlato, ali naišli su na nas i onda nisu. Osjećam se ponosno. Čast mi je da nosim ovo što je namijenjeno za našu državu, što smo mi osvojili. Ponosni su i direktor i profesori, kako i ne bi. U istoriji škole bilo je mnogo srebrnih i bronzanih medalja, nikada do sada zlato. Preponosan na ove devojke koje su zaista odigrale, što se kaže, muške, iako su devojke, i primjerno ponašanje i reprezentovali su Srbiju vrlo.
tajna u tome što su i po klubovima radile kako treba. Radile su u reprezentativnoj selekciji Srbije. Njih sedam su članovi kadetske reprezentacije juniorske, tako da kvalitet je bio tu. Svaka od ovih devojaka je reprezentativka, pa su trenirale pojedinačno, svaka sa svojim trenerom. Ono što ih je spojilo jeste talenat, marljivost i želja da budu najbolje. A vi ste doneli zlatnu medalju, ali najbolje igračica u Poreču je ko? Ja, Ivana Katanić. Tako su te proglasili, to je sigurno tako. Jeste. Bile smo ponosne, mislim da u tom trenutku nismo ni bile svesne šta smo uradile, ali sad kad su se utisci slegli, sad smo ponosne i srećne. Ipak postoje pitanja koje u njihovom prisustvu ne bi trebalo postavljati. Je li težak pehar? Nije, jeste, jeste. Jest. Pa je li jeste ili nije? Ja sam ga držala u kolima, jeste. Težak je, težak je. Je li teži, a hemija? Hemija je još teža. Od Boga mi ideš skoro trojka. Pozdrav za profesorku Dunju koja će ovo večeras gledati. Pozdrav! Naučit će ona i tu hemiju ili će im profesorka jednostavno progledati kroz prste. Navijamo za ovakav ishod priče, jer na neki način ove devojke jesu odlične hemičarke. Onaj osjećaj sreće i zadovoljstva koji za posledicu ima ubrzan rast srca, kažu, jeste čista hemija. Svi mi osetili smo je 7. maja, kada je Srbija postala svetski prvak u ženskoj školskoj košarci. A naši reporteri danas su primetili jednu apsurdnu situaciju. Vidjet ćete kadrove. Evo, ovo su kadrovi napravljeni oko 16 sati kod Bojlonijeve pijace. Javna rasveta bila je upaljena čitav dan. Ako nije kvar, neka bude dobronamerno zapaženje. Ako je kvar, onda nadležnim apel da se ovo sredi. A mi smo ponovo danas bili u ulici Vojislava Ilića, gde se građani žale, govorili smo o tome juče, da ih napadaju vrane. Vrane su i dalje tu, ali oni sa kojima smo razgovarali kažu da je napada bilo manje. Nadležni su obećali da će rešiti ovaj problem. I ovom slikom završavamo današnju emisiju Beogradske hronike. Vikend je pred nama. Čuli ste što kažu meteorolozi. Red kiše, pa red sunca. U svakom slučaju probajte da se lepo i dobro odmorite, a mi se vidimo u ponedeljak. Doviđenja.